Jedna žena, lekarka, na poslu ima problem sa svojim šefom i nikako da nađe ni jednu zajedničku reč. I već je došla u iskušenje da napusti posao, da promeni čak profesiju. I obrati se svome duhovniku i on je kaže, ajde da probamo još jedno. Jer je sve probala. Kaže, moli se Bog uporno za njega. I trudi se da svaka pomisao koja ti dođe protiv njega da je odbaciš. To znači spusti um u srce, stavi ga ispred svoga srca, da te ne zatruje nešto s polja srce. I kaže, dolazi ona posle 2-3 nedelje i kaže, ne znam šta se desilo. Šef je došao kod mene i kaže mi, pa ja ne znam šta se desilo s tobom. Ti si, kaže, potpuno drugačija. Ili si se ti promenila, kaže, ili sam te ja drugačije video ranije. A desilo se jedno i drugo. Ona se promenila zato što je te bodlje ježeve u samodbrani eliminisala od sebe. Štit kojim se branila od njega bacila je. I otvorila se prema njemu. Ali i njene molitve su onda uticale da se on promeni. Dakle, to je ono o čemu crkva govori.